YouTube je dodao Shorts opciju i ovo su najpoznatiji Shortsovi. Krećemo od najpoznatijih, a gledajte do kraja videa da vidite najpoznatiji Shorts ove godine. Prije video ima 13 miliona pregleda, stavio je telefon ispod voza. Oh my god, kako ovo izgleda. Bukvalno je rizikovao svoj telefon da bi dobio 13 miliona pregleda. Zvuči cool. Hoću ja 13 miliona pregleda. 17 miliona pregleda ima sljedeći video. Čovjek koji je pronašao svoju mačku ovdje ispod, pomislio da je izgubio. Pogledajte gdje se zavukla. Šta? Znači, jel ste skontali? Ovo je najmanja rupica na svetu. Mačka ne zna kako opšte svoju glavu provukla ovdje, ali ne zna, mačke su najčudnije i mogu svuda da uđu. I pogledajte, ono sad u play. 17,5 miliona pregleda za ovog lika. Nacrtao je smajlija na ovom skvišiju i bukvalno se otvore usta kao da napraviš u kartu facu. Jel moguće? Ovo sad hoću ja da probam. Ne vjerujem da je stvarno moguće, ali izgleda jako cool. 18 miliona pregleda za ovog lika koji se igra sa Jaguarom kao da je ništa. Samo ga pogledajte, on uživa sa njim i bukvalno igra igru. On stavi ruku i onda ovaj stavi preko. I to je to. Ja sam ovu igru zvao crvene rukavice kad sam igrao sa svojim drugarima, jer pojete da lupite jednog drugog. Samo što je mali problem, on to radi sa Jaguarom koji možda ga bukvalno pojede iz besa. Pogledajte samo te kanđe. Ne, ne, ne. 19 miliona pregleda za ovo ovdje što igra. Šta je ovo? Hoće neko da mi objasni koji je ovo insekt. Izgleda previše tanko i bukvalno vidite kako igra ovako. Ja ne mogu. Ovo je ubedljivo najsvešniji video i sad nije jasno što ima toliko pregleda, čoveče. Ja za ceo mjesec dobijem toliko pregleda koliko ovaj jedan najčudniji insekt ovdje. Ovo video ima 20 miliona pregleda, mislim da sam ga čak pokazao u jednom klipu, ako se sećate. Pogledajte sad, čovjek je došao i najlaganije kao namestio svoje skije da sve to bude sjajno zakačeno. Pogledajte šta je uradio na kraju. Zato ima 20 miliona pregleda. Stao je na ivicu, gdje je krenuo da pada sneg i spustio se dole. Čekaj, kako je ovo moguće, ljudi? Znači ja bukvalno mislim da ovdje stvarno nije namešteno da se spustite. Lik je rizikovao svoj život. Za 20 miliona pregleda, znači eksplodirat će mi mozak. 29 miliona pregleda za ovaj video ovdje. Kao što vidite, ne, ja mislim da sam video ovo. Ja mislim da znam što je u pitanju, sad će da će kepi. Znao sam. Znao sam za ovo. Čim zatrdi video iz prošle godine. Ova glupost ima 34 miliona pregleda, ti mene zezaš. Dve osobe koje kao jedu zamišljenu hranu. I to ima 34 miliona. Pa jel vi mene zezate, ljudi? Mogu da snimim ovo za 2 sekunde. Ja moram ceo mjesec svaki dan da snimam da bi imao toliko pregleda. Oni su snimili ovo. Ti mene zezaš. Ostavite like da ovo postane najpoznatiji video u cijeloj godini. Znam da je to preteško, ali Rock Fam je brek. Tako da izuništavajte svi brzo to like dugme. Link je 90 sati crtao. Samo pogledajte koliko ima smeća. Od toga što je rezao olovku, ljudi, pogledajte ovo sad. Posle svega toga je došao do ovog ovde. Sahranio je svoje olovke. Pogledajte sad. A sada ćete uskoro vidjeti i njegov crtež. Posle svega došlo je do ovog ovde. Da? Znači ja ne mogu da verujem. Sad mi je jasno zašto ovaj video ima 39 miliona pregleda. Pa ja ne mogu da verujem. Ovo je predobro. 41 milion... Molim? 41 milion pregleda za Pukki Bugija koji predi. I još jedan koji je predao. Ovaj video ima 41 milion pregleda. Ako mi ne verujete, evo vam ovdje 41 milion. Ja sam u totalnom šoku. Najsveštino što ih je mali sve oduvao. 42 miliona pregleda za čovjeka koji je bukvalno zec. Da li ti mene zezaš? Pogledajte vi kako on skočio visoko. I udario je skroz do ovog dijela. Mnogo iznad koša, znači on može da zakuca bukvalno bilo kad hoće. Kako ljudi ovoliko skaču, sad mi je jasno zašto ovo ima 42 miliona pregleda. Jedna čeka da vidim najpoznatiji klip na kraju. 49 miliona pregleda ima ovaj snimak gdje čovjek sa protezom kao jedne stvari. I to je to, bukvalno ne znam zašto ovo ima 49 miliona pregleda. Kako? Što je ljudima bilo ovo toliko interesantno? Kao vidite kako jede sladoled i nema baš puno smisla. Šta? 54 miliona pregleda. Ovo je sad već previše. Čekaj, Link je pokazao kako su njegovi crteži izgledali sa 4 godine. Okej, prilično ružni. Kaže da se nikom nije svidalo, svi su bili u fazonu. Fuj, šta je ovo? Imam neki osjećaj. Sada da pokažem kako izgledaju sad. Pazi, čak moji nastavnici govorili kako su loši. Ovi su sad već okej, ako mene pitate. I onda je odlučio da nauči da crta. Pogledajte šta je napravio. Od ovih crteža su krenuli najluđi. Samo pogledajte, njegov jedini san je bio da postane najbolji umjetnik. I pogledajte šta sada napravi. Bam! Ovako izgledaju njegovi crteži sad. Ja iskreno ne verujem. Imamo ogromno iznenađenje za vas. Ako želite da me upoznate, to je konačno moguće. Jer dolazim kod vas kući. Ukoliko poručite novu Rockfam trenerku do 16. marta, ulazite u nagradni konkurs. Jedna osoba osvaja upoznavanje sa Dexom. 20 ljudi će da osvoji poseban pozdrav da ću bukvalno snimiti i pozdraviti vas u videu. I još 20 ljudi će da osvoji majicu iz letnje kolekcije. Triknite brzo na shop i uzmite vašu trenerku dok još možete. I svako ko je već poručio, ulazi u nagradni konkurs. Nagrade važe za Srbiju, Bosnu i za Hrvatsku. Gdje god da se nalazite u ovim tri države, ja ću doći do vas. 25 miliona pregleda, zašto mislim da će ovo biti nešto glupo? Kao što vidite, do
došao je drugi i uzeo je lizalicu. Da li mi verujete da ovo stvarno ima 55 miliona pregleda? Ja ne znam kako ovo dođe do tolike cifre, ljudi. Ja se stvarno, znači baš mi nije jasno. Ja snimam video svakog dana, imam mesečno 30 miliona pregleda. Ovo ima 55 miliona jedan video. 56 miliona pregleda za lika koji je snimio kako izgleda otvaranje vrata u igricama. Call of Duty ovako, ovako izgleda Minecraft. Bukvalno jeste. Bukvalno samo se pojavi kao da je otvoreno i to je to. Okej, okay, Apex Legends, to nisam igrao nikad, ne znam kako izgleda. GTA 5, oh my god, ovo je tako istina. Ne znam zašto uvijek ide prvo u krug i tek onda nakon čudno otvori vrata. Da, ovo jeste istina. Ovo istu igricu nisam igrao, ali izgleda kao da su neke daske umjesto vrata, okej. Okay. 64 miliona za ovog čovjeka koji je kupio najčudniju četkicu za zube. Kao što vidite, prvo sažvaćete nešto što je zapravo pasta, ali onda je raširio svoje zube da vidimo kako izgleda. Ovako izgleda njegova četkica, ljudi. Četkica se zžvaće. Ako mi ne vjerujete, samo pogledajte, dobijete bukvalno ovako neke male kockice koje izgledaju kao četkica i pojete da ih sažvaćete. Ne morate onako da trljete vi sami, nego samo žvaćete i to je to. Evo vidite sad, bukvalno uzmete ovu kao kockicu, sažvaćete i jednostavno će da radi isti posao kao četkica. I evo sad ovako izgledaju zubi, baš nisu dobro očetkane, iskreno mi se ne sviđa. 67 miliona za lika koji je unazad uništio sve ovo što napravio. Brate, ovo već izgleda kao jako puno posla. Lik je napravio džinovski toren sa flašama i sve ih je uništio unazad. 83 miliona za lika koji nam je pokazao koliko mu je trebalo za ove trickshotove, za ove je trebalo 20, za ove 19. What? Za ove mu je trebalo 13 minuta? Ovo ne izgleda toliko teško. Zapravo previše je teško, šta je pričam. 12 minuta za ovo ovde. Bacio je CD u Xbox. Ok, za ovo mu je trebalo samo 9 minuta. What? Bravo. Znači ja ne mogu da verujem. I 7 minuta mu je trebalo da upade CD ovde. 5 minuta za ovo gore. Botu flip iza sebe, gle, uspjelo je na kraju. 30 sekundi, samo, samo 30 sekundi za ovo, molim. Sad već idemo na 100 miliona pregleda, oh my god, oh! Znao sam da će ovo da se desi. Tako sam znao da će ova statua nekako da oživi. What? Čak i podigla kao što vidite ruku da može jednostavno da očisti ispod nje. Ja ne verujem, kako nekom padne ovo na pamet. Morate priznati da je jako cool video, zato što je cool ideja. Svi znamo kao da je fake, svi ćete reći kao laž, da je logično da jeste, ali je zanimljivo. 124 miliona pregleda za čovjeka koji je napravio sa selotejpom. Čekaj, šta će tačno napraviti? Čekaj, sam je ovo već video. Hoće onda da napravi Minecraft prozor, mislim da hoće, čekaj, čekaj. Da, znao sam! Ljudi, ovo sam već video, ne znam kako, ali kao što vidite, ima 124 miliona. 125 miliona za lika koji je snimio šta se zapravo desi kada zatvorite svoju kamericu. Znači, ako imate nekog ko vas prati ovako preko vaše kamere, bukvalno on vas prati, gledajte ovako sve sjajno i samo jedno vaša kamera nestane. I vidi vas kako stavljate ovako. Da, stopo se šokiraju kao, ne, šta ćemo sad radimo, ne možemo da ga pratimo više. Ja svoju kamericu samo uprim gore u vazduh i to je to, da gleda gore. Tako da verovatno ovaj čovjek koji me prati i gleda na kameri, verovatno se isto svaki put iznervira kad uđe i vidi gore plafon. Ako razbije stoj budu pozvanu, ne, šta ćemo sad. 140 miliona, what, za lika koji pravi zvukove iz prirode. Ovo su kao munji i grobovi. Čekaj, šta je sljedeći zvuk? Ovo izgleda jako cool, iskreno sviđa mi se. Mašina koja zvuči kao da trči. Da, zapravo jeste. Da, ovo zvuči isto kao, kao da duva vetar. Ok, šta je sljedeće? A, ovo zvuči kao kit. Kako cool, brate. A, ovo mi se ne sviđa, jako škripi. Ok, šta je sljedeći zvuk, ajmo dalje. Ovako prave, čekaj, me zezaš? Ovaj zvuk prave u filmovima kada se nekom polome kosti. Ti mene zezaš? Ok, šta je sljedeći zvuk? A cymbal on a tympanum. Ne znam šta ovo treba da znači. A, znam. Čuo sam te stvari. Ok, šta sljedeći? I ovo zvuči interesantno. What? Zašto ima toliko pregleda? 160 miliona pregleda za ovaj najluđi video. Pazi ovo sad. Oni su napravili kao što vidite ogradu, ali u zelenoj boji, nekom najčudnijem bazenu vode. Molim? Ovo izgleda jako satisfying, još kao što vidite puckaju kao neki balončići ovde. Ne znam šta je to, ali izgleda jako cool. Nisam vidio do sad. Zato ima 160 miliona pregleda. Ovaj video je četvrti u trendingu kod nas. Ima 160 miliona pregleda. Dva lika koja se takmiče ko će prvi da pukne sve balone. Prvo kreću od ovih malih balona, to jest većih. Pa onda idu na male na trampolini. Verovatno ste već videli ovaj snimak zato što je sad četvrti u trendingu, ja ne mogu da verujem. Onda su pucali balone sa svih strana, pogledajte ovo sad. O, crveni pobeđuje 100%. Crveni pobeđuje sigurno, ja sad kažem ljudi 100%. Jer oni tu imaju neke bode na glavi. Ok, cool. Sljedeći izazov je da gađaju verovatno strelicama za pikado. Da, znao sam. O, crveni će pobediti 100%, ja vam već kažem, sad sigurno. Ajmo crveni, možeš ti to. O, još jedan. To je to, zadnja pobeđuje sigurno. Vidiš što imaju još jedan ovaj poslednji beli gore. Da, to je to, crveni će te ga pukne. I
To je to, Cvrn je pobedio. Ovo je bilo zabavno, zato ima 160 miliona pregleda za 6 dana. 180 miliona za dečaka koji može da radi ono stekovanje kockica. To mi nikad neće biti jasno, ljudi. Znači, rekao sam i u prošlom videu da ne znam kako ovo ljudi rade. Kako? Kako nastekuje to? I to bukvalno dete od ko zna koliko godina, baš malo. Pazi, može čak da ih spakuje i onda da nastekuje gore preko ovih koji je već napravio da bude kao toranje. Neverovatno kako ljudi ovo rade. 250 miliona pregleda za ovaj video. Neki čovjek je ukucao, da vidimo zapravo kako izgleda kada se ušrafi nešto u recimo kam... Ovo nije kamen, ovo je drvo. Vidite kako izgleda, zapravo ja ste satisfying, moram da priznam. Ali nisam očekivao da bi to imalo ovoliko pregleda, čoveče, to je nenormalno. Da, kao ja ste satisfying jer nikad nismo vidjeli kako zapravo izgleda drvo iznutra. Ali okej, nije toliko wow. Jasno mi je zašto zapravo ima toliko pregleda. Ljudi su se šokirali kad vide kako zapravo to radi. Okej, wow. 340 miliona pregleda za najpoznatiji video koji mislim da sam čak negde i video. Pazi sad, Lik je uspio da uradi 8 flipova u vazduhu. Ovo izgleda kao nešto najpastije na svetu. Pomogli su mu drugari, ovo će biti posljednji sad. BAM! Ovo su 8 flipova odjednom što vidite sad. BAM! Skočio na kraju i to je to. Džinovski aplauz za Lika. Sad mi je skroz jasno zašto ovo ima 340 miliona pregleda. Ja ne mogu da verujem što je Liku radio. Ne zaboravite za Rockfin trenerke, jer koji poruči vaš da me upozna.